u detaljima iznala i podelila sa nama. Hajde da čujemo vaše pitanje. Dobro jutro, da li imamo nekoga na vezi? Dobro jutro. Dobro jutro, sa kim razgovaramo? Evo se prvo predstavim, Gera je ovde. Veliki pozdrav, odakle nazovete? Novog Beograda. Veliki pozdrav. Izvolite. Mićin, dobar prijatelj. Nisam mogao da se ne uključim. Aha, možete da ponovite ime, nije dobro čuo Mića, nije baš. A Gera, ti si Gera, jel? Da, Gelja. Gera, drug, kako si Gera, si dobro? Odlično. Pa nisam te vidio 100 godina, čovječe. Vidjet ćemo se na kafi. Aj, može, zove Gera i pijemo kafu. Ajde, nisam mogao više da izdržim da se ne uključim. Reći vam. Najviše mi iritira ovo Alex. Vidite, ubacujete slabo inteligentne ljude u reality i ceo reality provedu čuteći i na kraju realitija gledaju za koga da se vežu da bi što duže ostali i uzmu koji dinar. Zato nije inteligencija, gospodina, cijeli reality da čutima budem 13. Dobro, sad ću ti mene, ja ću slušati tebe. Matora je, kad gledamo reality, Matora je u našim očima stvarno ispala kao kod nas, kao gledalaca, ispala psihopata. Međutim, nije. Ja nju upoznavajući znam da nije. Ali Matora je malo pre rekla jednu rečenicu da te ispod čaršava mazila po guzi. E sad, ako ti ležala... To nije istina, gospodine, mene niko nije mazio po guzi. Ako ti ležala na stomaku, ona je sigurno pustila ruku niže. Ako si bila na leđima, onda je njena ruka išla preko prostoma. Ja ću da ustanem i da vam pokažem. Ja sam ležala na boku i ona mi ovdje spustila ruku. Ti ne daš da se čuje druga. Ako je, gospodine, ovo guza, onda sam ja, ne znam, meni ima druga. Mića, aj smiri je mala. Pa, gospodine, ne treba mene niko smirivati. Ja nisam luda da bi mene vezali, smirivali. Dobro, slušali smo te. Kako je to nađenje bilo? I da to nije guza. Slušali smo tebe dugo. Da ja sebe ogradim. Evo, ja ću tebe da mi mojiđem. Samo ću da zamolim Materu, kad je već počela da priča, neka pokaže da nije psihopat i neka ispriča sve šta je radila s tobom. Gera, moram da kažem, Matora nikad nije rekla tamo za nju bilo što je seksa torma, znači ništa nije bilo. Znači, to je rekla Matora. Ako Matora sad nešto drugo priča, onda Matora laži. Evo, odmah ja kažem, znači, Matora tamo za 10 meseci nikada nije rekla ništa što se tiče toga, bilo što je intimno. Mi smo pričali s kojom ovih rekla nije. Pa malo pre rekla da je mazila po guzi. Onda laže, pa onda laže, evo ja sad kažem da laže Matora. Eto. Znači, ne biš pričao tamo, 10 meseci on priča sada kao... Joj, reality... Gera, moram da ja te znam kao realnog čoveka. Jesi to vidio? Dobro, ja znam. Znači, realno budi kralj. Ono što si vidio, kralj, vidio si da ona lagala, petljala, da... To, ja znam da ljudi vole sada i kad su ostavljeni da budemo... Da budemo u svemu tačni i precizni. Vidim, Mićo, ja znam da ljudi vole da budu i besni, da se to ljubavi i da izmišljaju priče kad su ostavljeni, sve to razumim. Tebe podržavam iz prostog razloga što si uvijek bio korektan i maksimalno dobar kritičar. Jer ja sam isti takav. O tom potom. Hoću da ti kažem sljedeće. Kako je tebi mogao da promakne priča da Lila je ušla u reality i gle posle 5 dana zaljubila se u cara? Da li smo svesni koliko momaka... Gera, ja znam da si pričao da su oni bili u kombinaciji prije realitija, ja to znam. E, vidim. Ali Gera, ja ne mogu da vjerujem pričama... Kad ja nisam naš, ne mogu ja da vjerujem, znači, ja ti dobro znaš da ja vjerujem što vidim svojim očima. To... Dobro, ajmo... Evo ja te sada pitam, evo ako, jesi vidio ti njih dvoje da su bili u šemi prije realitija? Ne, pa ja ništa nisam vidio. Ne, pa bravo, i kako onda kažem, šta? Ja mogu da te postavljam kako su oni ušli u vezu čudno, tako odjednom. A gde si se duši se zabio na prvi pogled, te sad dešavaju. Mića. Znaš li koliko dobrih i lepih momaka ima u Knez Mihajlovoj? Kad bi se Dalila toliko šetala u Terazije do Knez Mihajlove, ako se tako brzo zaljubila bi se 50 puta. A stani, zaljubila se i Sanja. Pazi ovo, zaljubila se i Sanja, zaljubila se Ana, zaljubila se i ova MC Alex, ova, kako zove, Alex... On je tamo godine, zaljubila se i Mirna Vrbaške, znači, ništa se zaljubilo, znači, nešta tu ima. Nije samo Dalila, nego nije 10 se u njega zaljubilo. I 10 je gano na njega. Pa nije se zaljubile, nego su htjele sebe... Svaka je rekla, Ana ovdje govorila prije par daš kako rekla, jasno se zaljubila, on je meni... Sve su rekli, Mirna rekla da je bila zanimljena, nije pila. Ja pišem što su govorili.
To govore da ja sam se zaljubila, posle kažu ne mogu očima te gledam. Pa se kunu u oče i majku da više s njim nikada, pa opet s njim. Tu nema ni karaktera, ni kletvi. Ja ne mogu da kažem da su Alex i da su Dalila i car bili prije realite zajedno, zato što nemam baš nikakav dokaz za to. I nisam mu dao pisati bilo šta. Ali vidi mi ću. Ajde da je tako. Ajde da je tako. Dalilu ne treba uopšte kriviti. Dalila je trpela jako veliki napad sad porodice, da je odvojila Dejana od svoje porodice. Ona je učinila najlepše delo koje je mogla da učini, vrativši Dejana tamo gde je bio, u svoju porodicu. Sve okej, ne vidi se to. Izvolite, slušamo vas. Upoznala ga u jednom realitiju, vratila ga u drugom. I po meni Dalilu treba da celivaju svi. Učinila je jako lepo delo. Ne treba je uopšte kriviti. Ako je pošla ovamo za svojom ljubavlju, ako je, kao što kaže, htela da bude svoja, krenula je i nema povratka. Ona se drži toga da nema povratka. Samo mi je jako simptomatično da se tako čovek ili žena iz braka zaljubi u nekog drugog za 10 dana. Stoji to, ostavi, ništa sporno. Znači, ništa sporno. I da ostavi sve iza Gera, sebe. Da ostavi... A sada dolazimo tu do drugog završka. Da li njihov brak bio tako idealan kao što su oni predstavljali? Možda ona bila već emotivno trula prije 5 godina, ali pričala lažnu priču. Hajde ovako, Gero, vi ste rekli da vi imate informacije da su Dalila i Filip Car imali nešto pre Zadruge 5. Da. Ja to sada nisam rekao, ja mislim da je tako bilo. Vi to mislite, okej. Jer ste to čuli ili naslutili? Čuo sam neke stvari, međutim, moguće da svi ljudi lažu, da uveličavaju dovoljno. Mene samo jedna stvar u celoj priči muči. Budeš na nekim 5 godina, stvaraš, nešto si stvorio. I odjednom je naišao neko i ja sam sve ostavio zbog toga, ne znajući šta će od nove veze biti. Znači, ulazim u rizik. E već kad se ušao u rizik i kad je doživjela kataklizmu kao žena, kao devojka, kako god hoćemo, vraća se, svađa se 15 puta. Da nije mogla da preseće i da kaže, čekaj, šta sam ja ovo radila? Ja sam htela da budem svoja, a to nije svoja. Ušla si u daleko, daleko lošiju vezu nego koju si imala. Ali ako je htela da raskine vezu, mogla da je raskine i pre ulaska u reality. Ali onda valjda to je dokaz da se zaljubila, da je izgubila pamet. Kapiraš, Gera? Mislim da je reality bio pravo mesto. Jer je muža upoznala u jednom... Gera, hoće da kaže da upoznala muža, vratila ga, u drugom. Ti hoćeš da kažeš da ona upoznala muža u realitiju i da je ovo radila svjesno namno da se razvije do realitiju. I vratila ga iz realitiju svoju poruču. Hoćeš to da kažeš da igra inače. Ti hoćeš da kažeš da ona cijelu priču u realitiju režirala pri ulasku u realitiju. Normalno. Normalno. Hvala vam puno, Gero, što ste se javili. Ništa, pozdravljam vas. Zivio, Gera. Hvala takođe, veliki pozdrav. Pijemo kafu, Gera. Nazad je za vas i ostanite uz nas do samog kraja. Ne sumnjam da hoćete. Eto, vidiš ti, Ivana, kako ljudi vidiš. On je ubijeđen u ovo da ona... Da, čula sam. Meni je upravo stigla poruka od matore i glasi ovako. Neka ne priča o mojim prijateljima, neka povede šta je ona meni pričala o njenim prijateljima i sa drugaricom sa kojom se ne druži, za koju mi je rekla sa kojim političarom se zabavljala. I kako je ona išla za njom za Beograd i kako je ona upoznala tog mog druga. Tako da ona itekako pričala, tako da je i ona itekako pričala meni sve o njenom životu. Matura kaže da je malo temperatura drma zato, ali mislim da sam rekla ja ove... Pa nije, nego malo da slova, da. Da, ali razumela si. Pa ja nemam problem, Ivana, ja sam to pričala unutar Zadruge, pričala njoj, naravno da znam šta sam pričala i nemam problem ni sa čim što sam rekla, tako da... Vidi, ne možeš me uplašiti, ne plašim te se uopšte i kao ti ćeš nešto iznijeti o meni. Slobodno, ako imaš nešto, ti slobodno objelodani. Jel si pričala nešto o svojim prijateljima, Matoroj? Pa vidi, o svojim pravim prijateljima koji su i dan danas uz mene i koji su godinama tu. Da, najljepše one stvari i zbog čega su oni tu kraj mene. Da, jesam. Isto i tu situaciju koju sam imala sa tom nekom bivšom prijateljicom. Znači, ovo je istina sve. I to sam joj ispričala. Jesu to pipljive neke stvari i teme? Pa vidi, pa možda više i nisu. Mislim da je to sve nekad negdje. A šta su sinovima nisu? Pa ja ne znam šta pokušava ona uopšte da postigne sa ovim.
da šta mene... Da to ceniš to... Dobrović, ovo su kao penali. Oće da kaj da skurava. Ona njoj, imaju pravo. Oće da kaj da skurava, pa to je... Pa ne može, vidi, da, ona pokušava mene da kao ponizi ili nešto. Da kaj da skurava, to je to, budi ti direkt, nemoj ništa ako direktno kažeš. Ako planiraš to kao da ti dokažeš da sam ima kurva ili bilo šta... Sebe za pare, pa to je da kažeš, šta? Ako imaš dokaze... Šime, s političana znaš da je tu kombinacija. Smataš da sam ja to i ako imaš dokaza, evo, izvali široko ti polje žute štampe, pa onda ćemo se... Znači, samo znači, moje je došlo, znači, opet, na ono sam rekao, nema tu veze s nikakvog emocija, moje sada poniženje i vraćanje obostrano. Pa ne može ona mene mića ponist. 0677 300 300, uključit ćemo još nekoga od vas. Dobro jutro, želim.